Želim da vam kažem da Srbija želi da sa svojim narodom i predstavnicima svog naroda ne samo razmišlja, već radi i deluje u budućnosti. Srbija nema drugi narod i neće da izmišlja drugi narod. Kao što sam uveren i nadam se da sem usijanih glava ima i dovoljno razumnih i razboritih ljudi koji razumeju da nemaju mogućnost da menjaju Srbiju ili da menjaju vladu Srbije, posebno imajući u vidu raspored političkih snaga. Najteže pitanje koje ste pokrenuli je pitanje dokumenata. I nadam se da ćemo o tome kasnije govoriti kada se krene na suštinska pitanja, da ćemo reći nekoliko stvari. Pokušat ćemo da pronađemo ono što smo uspeli u IBM-u, dakle da pronađemo gde su uvažene registracije, naše registracije, što bi značilo da ostaju naše dokumente i tražit ćemo to na svaki način i po svaku cenu. Što se tiče diploma, diplome, pošto sam video kako izgledaju i kod nekih drugih, imate univerzitet, čiji univerzitet, njegov će biti pečat. Dakle, ako je ovaj naš Prištinski univerzitet u Kosovskoj Mitrovici, ako je Beogradski univerzitet, bit će pečat Beogradskog univerziteta ili našeg Prištinskog univerziteta. Kao što imate Ljubljanski univerzitet u Prištini i moram da vam kažem, nema nikakvog drugog pečata sem pečata Ljubljanskog univerziteta.